Sin Miljane Kulić Željko napunio je 4 godine i njegova baka Marija je sa suprugom Sinišom organizovala veliko slavlje. Međutim, primetno je da se Miljana ne pojavljuje na porodičnim fotografijama sa sinovljevog rođendana. Mali Željko, kog je Miljana dobila u vezi sa Ivanom Marinkovićem, danas je dobio mnogo poklona na rođendanskom slavlju koje je organizovala njegova baka Marija. Ponosna baka Marija Kulić zajedno sa suprugom Sinišom je organizovala proslavu za njega i nije krila koliko je tim povodom srećna. Ona je na svom Instagramu podelila fotografije sa proslave. U jednom trenutku se baš raznežila pa je napisala: "Najsrećnije je rođendan našem unuku od baki i deki, da ti se ostvare sve želje i svi snovi i da odrasteš u dobrog i poštenog čoveka. Kod nas si naučio prve korake, neka te oni vode pravim putem. Neka te sreća prati na svakoj stazi. Idi ponosan i veseo kroz svaki svoj novi dan. Želimo ti najlepše i najsrećniji rođendan", napisala je Marija.